Na kanalu danas ćemo igrati Brawl ili dobro večer, ne znam, možda izbacim kasnije, to jest uveče, možda izbacim i sutra, vidjet ćemo kako će obuci. Da, šta ćemo danas radimo, igrat ćemo Brawl Stars, malo ćemo igrati tu sa Džinijem. Otvorit ćemo taj, vidite, imam Big Box, imam Brawl Box. To bi mogla da mi otvori sestrica. Znači, sestrice dođe ovamo. Veliki pozdrav za nju. Prvo ću mi otvoriti jedan Brawl Box. Otvorej. Ajde, dobijemo krova. Krov! Šalim se. Mislim, ona moja. Dobro, šta imam vesel. Tako, sad ću da odigram jedan game, pa će mi sestra otvoriti Big Box i onda ću ja da otvorim Brawl Box. Jel važi? Ma, važi. Pa tako? Da, tako je. Tako? Pa sad da pokidam, da razumim. Pa poslijem, pa dobijem i karu u Brawl Boxu. Mi želimo da Dime dobije i Cole i karu. Tako je. I Leona. Tako je. Zato je to najbolje. Tako je. Najviše bih želao Crowa, ali želao bih da dobijem ovog mnogo brawlera. Pogledajte video... Danas sam ga isto objavio pred 3-4 sata. Ne znam da što sam želao. Da, pogledajte da... Rekao sam sve što će biti u ovom artiku. Dolazi mnogo legendary brawler. Pa sam ne znam koliko vremena. Znači kad je, da mi je uvjetno da mi je bio on, i kad je on izaš, ja još nisam igrao. Iskreno, ja sam tad igrao. Bro, tako stara mislim, da se ja to vidim se ne znam. Čak i Jean je bio on. To što mi je to. Treći smo. Ajde, čekića, otvori jedan Big Box. Idemo. Ko može? Ajde. I Pipe. Ajde, s ovom Piper dobro su izdvali. I muši. Dobro, nemamo sreće sada. Znači, ne ona. Nemam sreće zato što sam posljedno počela da igram. Imam najmanje pravlega.
Bre, idemo bre, ono moje koji. Znači, ja sam mislila napravim kvarenje, to sam isto rekao ono. U drugom videu, u prošlom videu, kao napravim otvaranje 30 boksova minimum, ali čim je nestao ovaj token doubler weekend, što već, ne mogu, ništa više, ne imam token doublere. Dobra, i da sam ih kuda kupim token doublere, to bih želao, ali ne mogu. Imam 26 put weekenda. Treba mi 29. Ovo ne bih želao kupim, iskreno nešto mi se ne sviđa super kofer, baš očeno izgleda. I gledam mi baš očeno brawler. Ja vidite ovo, imam ovaj star power da kupim, ali nemam coins. Imam koje su mi šanse za brawlera. Pogledaj kolice su mi šanse. Za mitih brawlera su mi ljudi već pa mjesecima iste šanse. Ne smatram što više šta je s ovim. Aj, dobro. Ovaj skin nije mnogo loš, možda bi da skupim gemove. Ali ja ću skupim gemove kad dođe neki legendary skin. Inače, mogao sam ovo da kupim, ali sam potrošio na megaboksove i bigboksove ove star poene. Tako da treba mi 2000 star poene. Šta se radi? Otvorim još i ovom brawl box i to je to. Evo ga Dimosi, veliki pozdrav za njega. Posjetite njegov kanal. A vidite, ima Leon ili Shelly Power 9. Dobio Taru juče. Kupio skin za Taru, ono Iris Taru. No, ima očajno Taru. Skoro 8000 trofeja. Ušao srpski orlov, brate. Mislim, bukvalno. Ja vidim ko je. Ja sam ovo sam... Evo sam išću Karla. A sjezam se bre ljudi, gdje ja s Karla stavim i ovom najjače brawler i stavim Karla. Stavim Spike-a. Hajde možda što. Šta mislite za ovo? Pa dobro, možda. Hajde još jedan game i to je bilo to. Za ovaj video. Mislim ono. Opa, uzmemo ti se jednom da pocepam jednom bolu. A daj go brate, Jimmy, stoku glu. Sim, ste vidjeli ovo ljudi? Lik go, ne znam. To sam izbogao ovo ljudi. Sad lagano moram biti. Iđu nas proće, ne pogoditi, pogledaj to. Šta bi, a ne možda mi pogoditi, a ne možda. Kako ti tako sa Jimmy-em, ali... Nije to tako, gotovo. Nešto što je da... Dobro, Jimmy, sami. Tako sam ja kraj. Vidite, ja sam pro. Pro noob. Amir YouTube. Pišite mi dalje u komentarima da li
platiti ime Bosman, jer meni je brutalno. Najjače su najbitnije. Bosman je najbitnije. Ja pokušala da razbije ovo, ali ne može, jer nije on ja. Idemo bre, reši! Ovi dali, ovi mi dao auto u godinu. Sve je malo samo što je. Stav ja kažem, mora ti si najjači brolo u igrici, bolje svih, može se sad biti Sandy, ili kako god se zove, evo to je ovaj brolo, sad ću vam pokažem. Još interni rup. Evo to je ovaj brolo, vidite, ovaj rozi, ali vidite ovaj skin za Leon je baš očajan. Double Token Event, to je bilo najjače, ali toga više nema. Skin, ovaj remodel je primu najjači, znači najjači izgleda ovo tekst update, prosto. A on biti za par dana. To je bilo to za ovaj video, ljudi, ako ste uživali bacite like, subscribeujte se. Sistnite zvonce, shareujte video. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav za sve. Ono.